Na inicijativu nekoliko privrednika i pre svega građana ovog dela Trnave, posle 3 godine od kako je pokrenuta, konačno je počelo asfaltiranje prometne saobraćajnice u tom selu nadomak Čačka. Asfaltom će biti pokriveno 2,6 km, a vrednost investicije je 31 milion dinara. Konačno jednom da se proširi ovaj asfalt i da možemo da hodamo kako treba, što kažu u 21. veku, da ne gazimo po sokacima nekim, nego na dobrom putu da budemo. Nadamo se u narednih 10 dana da završimo ove poslove, a pre nego što smo ušli u ove pripremne radove i granulaciju, uradili smo sve priključke na gasovodnu mrežu. Dakle, prvo je priključen gas u ova domaćinstva koja gravitiraju ovih 7 ulica, a evo sada tampon i očekujemo narednih, kao što sam rekao, 10 dana da se završi kompletan posao sa habajućim asfaltom i preko 150 domaćinstava će imati konačno u 21. veku i pristojne saobraćajnice i normalne uslove za život. Todorović je pozvao i sve ostale sugrađane da se obrate predstavnicima svojih saveta mesnih zajednica, a onda oni lokalne samoupravi i tako prenesu zahteve za izvođenje potrebnih infrastrukturnih radova. Naš poziv je uvek da građani preko saveta mesne zajednice ili oni lično, sasvim je nebitno, iniciraju ovakve poslove. Mi ćemo učiniti sve da zajedno sa vladom i našim javnim preduzećima naravno uradimo ovaj posao, ali važno da uradimo i sve ostale infrastrukturne rade, da li je to kanalizacija, voda ili u ovom slučaju gasifikacija, pa da onda ulazimo u završetak poslova, da ne bismo odmah ulice koje uradimo raskopavali, prekopavali i gradili ono što je trebalo da se uradi pre samog asfaltnog zastora. Investitor radova u Trnavi je Vlada Srbije preko preduzeća Putevi Srbije, a na zahtev grada Čačka.